Vidi na šta liči to kad se ne brinemo o prirodi. U Srbiji imaš 164 deponije pod opštinskim upravama, a preko 2000 divljih deponija. Koliko ljudi paze gde bacaju džubre? Brate, ne pazu ovo. Redko koji pazi. Biste razdvajali džubre da možete, ono, plastika, ovo, ono, šta da. Mislite o tome? Naravno, jer je lakše za reciklažu. Evo vidiš, ovo ti je regionalna deponija Duboko kod Užica gde se otpad tretira na ekološki način. Ovo ti sve stoji više od 15 miliona evra. Ovo mi se stvarno dopada. Em je lepo, em funkcionalno. Recikliraju ljudi za medalju. A još kad ti kažem da Evropska unija pomaže izgradnju ovakvih projekata po čitavoj Srbiji. Data su velika sredstva za čišćenje, nazovimo, otpada koji su punih 40 godina ove industrije koje okružuju grad Vrbas ostavile za sebe. Inače, voda je izuzetno čista, kvalitetna. Ovim jezerom se snabdeva ceo Kruševac. Uvijek je jak pritisak kako smo dobili proširenje vode tu u fabricu Majdan. Uz pomoć Evropske unije, koliko smo čuli. Suština je u toj teškoj industriji. Mislim da oni moraju mnogo, mnogo više da porade na tome da to što zagađuju, u stvari prerađuju, odnosno da ne zagađuju, to se čak i rima. Bitno je da svi shvate ono što si ti shvatio, a to je da ti odlučuješ o svojoj životnoj sredini.